Zdrav ljudi, kako ste ljudi? Evo me idem spavat, pa vam želim laku noć, samo kratak video da se javim, da vam svima želim laku noć, da ne piše posebno. Pa eto, noću sam ipak odlučio snimiti još jedan kratki videić, jako kratki, pa ću onda odmoriti možda 2-3 dana od noćnog snimanja. Nemojte zamjeriti ništa, umoran budem i danas i jučer, pa eto, ali ipak snimim za vas koji me pratite stalno. Sve vas volim, neko dragi Bog čuva, majka Bože, vas i vašu obitelj. Eto, šta bi vam mogo drugo za reći. Laku noć, ljudi, sve vas volim, mir, pozdrav.